Dobro veče, dobrodošli u show Žene. A žene su Maja Vol. Irina Radović. Nataša Ristić. Marija Kilibarda. Ivana Zarić. Ovih dana ceo svet priča o bakteriji, Escherichia, koja je usmrtila nekoliko desetina ljudi. Da li ste uplašeni, jedete li krastavce, pasulj? Čime perete povrće pre nego što napravite salate koje su tako zdrave i tako prijaju na ovoj vrućini? O toj moćnoj bakteriji, načinima zaštiti i o tome da li je povrće i dalje bezbedno, razgovarat ćemo večera sa našim ekskluzivnim gostima, pukovnikom, docentom, epidemiologom, doktorom Srđanom Lazićem, načelnikom fitosanitarne inspekcije za bezbednost hrane, Slobodanom Vladićem i glumcem Nikolom Đuričkom, koji je u poslednjih nekoliko godina postao otac dva puta, a što mnogi ne znaju, bio i vlasnik jednog mnogo slatkog restorana, tako da je sigurno naučio svašta novo o hrani što ranije nije znao. Ali, pre nego što saznamo da li i dalje bezbedno možemo da izigravamo zečiće i grickamo salatu, da vidimo šta je ove nedelje ostavilo najveći utisak na nas. Jedva smo se odlučile. Ja sam samo imala jednu želju, a to je, ja sam još uvek, čini mi se, u prošlom četvrtku, kada nam je gost bio gospodin Ivica Dačić, ministar, i kada je to meni bio znak da ću toku noći po prvi put u životu pozvati 9-2? Ajde, pređem na stvar. Ovako kreće. Završi se emisije i ja pozovem moju mamu koja mi je čuvala dete i kaže, mama, krećem i tu sam za desetak minuta, kaže, mama, važi. Stignem ja, zvonim na interfon, niko ne otvara. Zvonim na jedan telefon, drugi, treći, niko se ne javlja. 15 minuta, ajde, koliko toliko bude mirna. Posle pola sata već sam luda totalno, zvonim svima na interfon da me puste u zgradu, pošto je sat negde oko 11. Uđem ja u zgradu, zvonim na vrata i sad ne znam šta je gore, da li da probudim dete ili da se nešto mami desilo i već sam u potpunoj paranoji i šta uradim. Posle celih sat vremena, ma kakve komšije, više ne znam šta ću sa sobom, posle sat vremena ja pozovem policiju. Tek posle sat vremena? Pa ti si plava totalno, da ti kažem. Ne bi izgledo. Zamislio se nešto mami desilo, a ja kao sumanuta zvonim svuda i dete mi se probudi i sad vidi scenu. Ja sam sve to zamislila najgori mogući scenariju, naravno kao i svaka luda mama. I pozovem ja policiju, javi se gospođa ili gospođica. Ja kažem, dobroveče, ja se izvinjam, ne znam uopšte odakle bih krenula, situacija je sledeća, ja se vraćam s posla, mama mi čuva dete, mama ne odgovara na pozive i ja od kulina bana i ona me sluša, sluša. Ja kažem, molim vas, recite mi, da li ja smem da razvalim vrata, kako to ide u toj situaciji? Ona ovako kaže, pozovite dve punoletne osobe i razvalite vrata. Ja kažem, ja se izvinjam, jel možete samo malo ljubaznije, ja stvarno prvi put u životu mi se ovo dešava. Ok, pozovete dve punoletne osobe i razvalite vrata. Žena mi je lepo, ja puno pozdravljam ovom priliku. Čekaj, jesi tražila ljubaznu? Šta sam tražila, to sam i dobila. Ali moram samo da završim. Znači, i odem ja kod komšije da razvalimo vrata. Oće, tu je tu da pričam. I zvonim i na kraju mama čuje. I sve račupana otvori i kaže, po čemu si, pa kao spavala sam. Bože, dete, šta je s tobom? I ti navoniš, a mama kaže, možeš to malo ljubaznije? Ali kad govorimo o ljubaznosti i organima reda, onda bismo mogli da zamolimo da se ljubaznije
obraćam onima koji kradu bakre. Ne znam da li znate koliko ljudi kradu bakre. Ne. Kradu poklopce šahtova, tu lomimo noge. Kradu telefonske kablove, pa ljudi naselja nemaju telefon. Kradu električne vodove pod naponom. I nije im ništa. I nije im ništa, to je potpuno neverovatno. E sad, dokle je otišla ta ludost? U Novom Pazaru, preksinoć, se dogodilo da su dvojca kradljivaca ušla u podrum bolnice i primetila jedno 20 metara solidnih bakarnih cevi. Šta ćemo? Uzmu i seku. Kad šta, to je bio dovod kiseonika, centralni dovod kiseonika. Ostavili su celo grudno odeljenje gde je kiseonik više nego neophodan. Ostavili su pacijente na operaciji bez kiseonika i gde je tome kraj? Šta sada reći? Kako su ti ljudi ušli u bolnicu? Izemci su u bolnicu koja nema nikakvo obezbeđenje. Kraj je vrlo blizu, pa su ostali bez kiseonika. Strašno, to je sad, mislim, stvarno je vrag odneo šalu. Tu više nema vrag. Kako je taj bakar? Mi stalno čitamo kako... Ne znam, bakar, ko kupuje bakar? I u kom obliku ga oni preprodaju? To mene zanima. Kao zlato, to je strašno vredno. A što rade? Pa ništa rade, malo ne prodaju sigurno šaht. Ne, ali to se sve topi, to se ide. Ako neko donese delove spomenika, kao što je spomenik na Čuku Česmi, kako neko ne pita, izvini, odakle ti ovo? Pa ima sakupljače. Pa moram da se ne rije. To je meni potpuno strašno. E, a sad, ajde, kad smo već... A sad ti ideš sa zamerom. A ne, sad mi palo na pamet ovaj... Kako sam upala u šak jednom davno. Ko krade, taj sigurno i laže. Mene, recimo, impresioniralo u novinama sad ovih dana. Čitam najnovija neka istraživanja. Laganje je opasno po zdravlje. Utiče na zdravlje tako što kada mnogo lažemo, onda smo non-stop pod stresom. Da nas ne otkrivo. Da zapamtimo šta smo rekli, kome i tako dalje. Stres vodi u depresiju, se vodi u poroke, kocku, ne znam šta i tri na karte i uglavnom sve to skraćuje život. Ali s druge strane se opet pitam, neki put istina nosi mnogo više stresa. I šta pa da li je jednokratno, znaš, a ti kad lažeš moraš dugo da misliš šta se govori. Ne, laž je laž, nikad nije dobro. Čak ni one priče o belim i malim lažem. Slažem se, samo sam se šalil. Da, ali ne, ne, pitaj mi, vi imate decu, ti nemaš, ti ćuti. Dakle, ovako, i kažete da ne lažete svoje deci, jer učimo ih da govore istinu. Tako, ponekad prećutimo, ali nikad dobro, ne slažemo. Dobro, Ivana, šta bi ti rekla, te dete pita, da li ti i tata vodite oralni seks? Ja bih pitala šta je to. Ja bih pitala šta je to. Znači, lažeš u startu, to je strašno. Minuta kraće ako ljudi poveruju su moje, ovo moje prave trepavice, na primjer. Je li to legitimno? Ajde, okej. Ja majstvo sam mene isključila iz ove priče. Uošte mi se ne sviđa to što sam... Evo, govoriš istinu, to mi se dopada. Evo. Pa da, odlično. I dobro ti stoje te pantalone i tako. Ja sad treba da svima kažem istinu. Sad ćeš duže da živiš. Pa ja uvek, ja to se znam. Ali ovo me posjeća na samo priču, ima mali Crnogorac. Ovaj i otac kaže, ovaj moj će da bude političar ili diplomata. Kako znaš? Pa kaže, laže, a gleda me u oči. Priča je dramatična. Znači, juče svi smo se radovali, očistili Srbiju, veliko čišćenje, 270.000 volontera učestvovalo, 3.000 mesta, 158 opština, ovo je trebalo zapamtiti, nije lako. I stvarno se očistilo nešto, pa to je bilo mnogo veća akcija nego prošle godine, svi srećni, svi zadovoljni, a ja sam otišao da pogledam taj sajt čuveni, koji košta 25.000 evra, i pitan se kako to ako ljudi, koja je cijela ta akcija je bazirana na volonterima, zašto su onda neko je zaradio silne pare na tome? Znači, koštao je onaj video, ona reklama na Srbijan Openu je koštala pola miliona evra. Sajt koji ne vredi pol ule duana koštao 25.000 evra. Kažem da ne vredi zato što su ga hakeri provalili i napisali ovaj sajt je retardiran. Nemate ništa da kažete na to. Neko je očistio Srbiju. Neko je očistio Srbiju. Odavno, počistio, počistio. Evo sada kada si pomenula, Majo, ovaj web sajt, odmah smo kod interneta. Evo mene da se zakačim sa jednom pričom o jednoj društvenoj mreži, tačnije o Facebooku. Nemoj da mi diraš u Facebook. Da ti ne diram u Facebook, ali pazi, ti možeš da otkriješ svoj datum rođenja, gde živiš, čime se baviš. Dakle, sve podatke koje imate, lične podatke, možete da stavite da vaši prijatelji vide ili ne vide. E sada postoji jedna osoba koja apsolutno nema uticaja na to da li će se nešto njenih podataka naći na njenom profilu, pošto se ona nalazi trenutno u maminom stomaku. Izvesna Amerikanka Mariah Green, mislim da se žena zove, je otvorila svom nerođenom detetu Facebook profil. Dete je u stomaku još uvek. Dakle, ako ona to već sada uradila, mislim, meni to
jedna velika sprdnja. Ukoliko ona to već sada uradila, pa to, Majo, to znači da ta majka definitivno, kad se to dete bude rodilo, neće dati mogućnost izbora tom istom detetu, pošto ono kad u stomaku njegov graniče na ove fotografije. Sećate se, svi imamo one spomenare koji ima jedno dete, taj nema problem, lepo na tenane, lepi, piše, sve to. Kad imate drugo dete, to do pola se ispuni. S trećim detetom samo ovako fotke, pa sam lepi kad porasteš. To je... A sad Facebook je genijalno. Uploaduješ 3 sekunde, tap, tap, sve. Da, to je mnogo dobro. To je budućnost, Dušo. Mnogo si konzervativna. Ma, mlada, a konzervativna. Pa ta žena će gledati. Marija je baš konzervativna. Da vidim da li će ta ista majka da lajkuje kad je dete u srednoći probudite. Moj pas ima Facebook. Da se vratimo... Tvoj pas ima Facebook. A ko su mu prijatelji? I nema pravo nikoga. Ima i ljude, ima i pse. Aha, dobro. Ako je slušao... Ja mislim Majo. I napiše i piše mu na onome... Mogu čašu vode za Majo? I piše, molim vas, i piše, kaže, gde ste kučke? Dobro, ako se vratimo na početak priče... A sam ja raspoložena. Majo, gde se gasiš danas? Nema, danas sam borbeno raspoložena. Prito se ohrani. Štedi se, Majo, još par minuta. Dobro, ajću tako. Dobro, ja vraćam stvari na pravo mesto, u pravi tok. Devojke, najzad je došlo vreme da se zdrave žene nađu na naslovnoj stranici Voga. Je. Je li to prava vest? Ovo je. Ne 36 konfekcijski broj, nego 40, 42, pa i 40. Dakle, ako je potreban uzor, to više neće biti gladovanje. Nataša, ti si sledeća, ja glasam za tebe. Ja za tebe, Nataša, imam reset. Ja ću biti samo na nekom književnom časopisu. Ne, imam ja pilule za mršavljanje za tebe, ali one se ne uzimaju oralno, nego ih 6 po dnevno bacaš po podu i savijaš se i skupljaš. A budiš li smršao, nećeš biti na naslovnici Voga? Ne, nije to rešenje. Polako. Čekajući da nas pet izađemo na toj naslovnoj strani Voga, podsjetit ćemo vas da ćemo danas pričati o tome koliko hrana utiče na zdravlje. Naši gosti su, podsjećam, dr. Srđan Lazić, Slobodan Vladić i Nikola Đuričko. Ostanite s nama. Eto, izgleda da su sada krastavci postali nepoželjni. Pogledajte kako smo se provele u našem omiljenom restoranu malo pre. Ćao. Šopska srpska neka ima? Jo, ja se izvinjam, trenutno nema. Nemamo krastavac, ne služimo šopsku, grčku. Nema krastavac? Nema. Nema zato što nema? Nema, zbog ove situacije odlučili smo da trenutno nekoliko dana ne služimo, pošto nam gosti vraćaju i... Dobro, mogu ja bim šopsku bez krastavca. Naravno. Hvala. Šopska bez krastavca je, mislim... Nije šopska bez krastavca. To je zločin. Pa jest, ali jesmo li spremne da se odreknemo povrća sad kad mu je sezona? Jesmo li spremne sad da deci uskratimo sveže povrće, a teramo ih ceo život da to jedu? Hoćemo li bariti, prokuvavati? Ne, ni pošto. Ni pošto šta. Dakle, Maja koja jede presno. Nema Maja, postoje dve vrste hrane. Majo, hoćeš li jesti nešto za što nisi... Ne, tu tvoju teoriju znamo, nego da li ćemo sada, kada ne znamo da li je nešto ispravno, bakteriološki, rizikovati i jesti to? Ja sam spremna pred svima kamerama da me zarazite tom šerihijom i da ću ostati zdrava. A što ćemo s detom? Zato što je to sve, ovo farsa, kao da gledamo zvečarku i bavimo se onim repićem njenim i kažemo da li je zvečarka otrovna ili ne, to taj repić je okej, niko ne vidi glavu. Glava se zove mesna industrija koja proizvodi, ja ću to sada reći javno, nemojte da mi, ovo je vrlo bitna stvar, znači mesna industrija, toliko goveda i toliko mesa ima na ovom svetu i da se 75% biljne hrane gaji da bi se nahranila stoka. 50% pijaćih voda sveta se upotrebljava za hranu stoke. A stoka 125 puta više sere, da izvinete, nego mi. I zbog toga, ja ovo sam pitala da li smijem da kažem, i sad imamo problem ogromnih govana.
Jesi za ovo pitala? Jesam. Zato što se šerifija i nalazi u fekalijama od stoke. I sada ta hrana, to se baca sve u vodu i ta voda sa tom vodom se zaliva. Dobro, Majo, jesi ti jela nekad u životu meso? Jesam. I šta misliš o sebi? Bila sam veliki mesožder. Ja se užasavam toga, ali ljudi moji, i drogirali smo se kad smo bili mladi. Pa sad kao da bili jesam. Za vas, ja sam probala marihuanu i to mogu da kažem. Ja moram da pitam, jeste se svi ovdje drogirali kad smo bili mladi? Pa misli, ja sam iz veselih 70-ih. Ima mnogo mladih da potpuno. Neka je potpuno istina ovo što ti pričaš, ali... Čovek raste i razvija se. Ok, ali to potkrepljuje teoriju da to jeste zagađeno, jer ne znamo čime je zalivano, ne znamo kakve zemlje, bla, bla. Ja tebe pitam, da li si ti spremna i dalje to da jedeš ako ne znaš iz koje zemlje i ko je to zalivao? Znam da je odavde i kod nas je ipak još uvek... Pa znam na pijaci kod koga kupujem. Aha, pa dobro. Pa u hipermarketima, Majo, kada kupuješ povrće? Ja nemam problem, zato što ja jedem, rekla sam, živu hranu. Kad jedete živu hranu, imate jak imunosistem i on možda stvari i ti 20% od toksina. 80% toksina i otrova stiže iz mesa. Sve bakterije dolaze iz mesa. Majo, ja sam par puta držala sam dijete i imala sam problem s viškom kilograma. Zbog toga je moja ishrana bila isključivo bazirana na povrću i ribi. Ja sam bila toliko malaksala. Ja sam nulta krvna grupa. Ja bez crvenog mesa ne mogu da funkcionišem. Nisi jela pravilno. Nisi jela orahe, nisi jela semenke, nisi jela hladno sveženo ulje. Jesam. I količine koliko voća, koliko povrća. Jesam. Vrlo. Moj dan, svaki obrok se bazira na tome. Ja te pitam, je li ima neka biljka, sve vas da pitam, koja izaziva srčani udar i začepljuje arterije i moždani udar? Ima. E, ali stres od gladi sigurno izaziva. Koja biljka to izaziva? One koje su digitalisi, one biljke koje imaju toksine i koje mogu da naprave aritmije, ne smiju da se gaju u baštama. Reci mi koja. Reći će nam doktor kada je... Od ovih povrća mi pričaju. Ne, nisu povrća. Pa nemoj, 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 nemoj. Imamo mi sad vremena, pričamo to, imat ćemo i stručnjake ovde, pa ćemo da vidimo... Ja kao nisam stručnjak. Ovo ništa se nikada neće završiti. Ja sam jela živu hranu, ko što vidite, ja sam najborbenija ovde. Imam snage da se borim s vama celu noć. Da, ok. Predlažem da ipak sad pozdravimo naše goste, doktora Srđana Lazića sa Vojno-medicinske akademije i glumca Nikolu Đurička za početak. Ja sam se odmah smirila čim je on se oporazio. Ajde da krenemo iz mira. Ali stvarno, doktore, evo sad o ešerihiji uvek kad smo pričalo se o mesu, o mlečnim proizvodima, prerađevinama i tako dalje. Sad se poslednjih nekoliko godina pominje ešerihija sve češće u kontekstu povrća, što nas naravno brine. O čemu se radi? Šta se dogodilo? Pa ništa novo. Ešerihija je i dalje najprisutnija u mesu i najveći broj epidemija. To, doktore! Izazvanih verotoksičnom ešerihijom, izazvano je upravo preko hamburgera, mlevenog mesa i tako. Ja vas obožavam. Ali su poznate i epidemije preko povrća, koje je uglavnom kontaminirano opet izlučevinama preživara, jer glavni rezervoar ove verotoksične ešerihije, koja nije ništa novo, relativno jeste nova, 80. godina se pojavila u Sjedinjenim Američkim Državama i posle toga se proširila i uglavnom u zemljama zapada izaziva ove probleme koje je izazvala i sada. Najčešće rezervuar jesu goveda, zatim drugi preživari, koze, ovce, a da ima nešto kod svinja, međutim ti sojevi ne izazivaju oboljenja kod ljudi. Tako da, ali su opisane i epidemije izazvane povrćem koje je kontaminirano upravo izlučevinama životinja. Jedna od najvećih bila u Japanu 96. tada je 10.000 ljudi obolelo. Šta mi da radimo? Ajde, kažete. Sad šta mi da radimo? Pa ništa. Ponašajte se kao što ste se ponašali i do sada. Jedite ono što vam prija. Povrće mora da se opere, dobro, to je uvek bilo. Pa nije tako strašno. Svi ovi ljudi koji su inficirani, kod kojih je dokazana infekcija, inficirani su u Nemačkoj i to u severnoj delu Nemačke. Je dokazano da su svi bili tamo. Tamo je bio i neki veliki skup, tako da sad je još uvek pod znakom pitanja. Čak i ovu epidemiju u Japanu neki stavljaju
kao Maja pod znak pitanja da li je to bilo meso uvezeno iz Sjedinjenih Američkih Država ili salata koja je deljena u školskim restoranima. Sad će mnogi kad čujem, kako se latinski zove ova cela nova ešerihija? Ona je verotoksična ešerihija coli. Javila se, kažem, 80-ih i O157H7. E, to da je tada nazvana mikrobno pico. E, to me zanima. Malo, pa mi iz medija u stvari napravimo priču bakterija koja ne reaguje na antibiotike, mikrobubica. Da li mi stvarno se naoružamo, mi kad govorim, mi naravno mislim na neki veliki svet, kupimo naoružanje, a zapravo je najopasniji mikrosvet, onaj nevidljiv golim okom. Hoćemo stvarno ući u taj rat? Pa mi smo u stalnom ratu sa mikrosvetom, pošto su oni tu daleko pre na planeti nego mi. I daleko su prilagodljivi. Znači, u toku jednog dana oni imaju, recimo, nekoliko stotina hiljada naših godina. Aha. Tako da se vrlo lako prilagođavaju i onda apsolutno su gospodari planete, mada mi mislimo da smo mi gospodari. Hoćete da kažete da je stvar apokaliptična u pitanju ili... Jednostavno tu smo. Nije samo meso, ali u principu... I ribe i mleko. A da li kada sam ja skršna i zdrava, Majo, poglede me. Za sada. Kad smo već kod slaninu kad imala godinu dana. Ja sam odrasla na beloj slanini i na belom luku i slaninici poglede me. Ako dobro operemo ovaj izvesno krastavac, onda je kao sve u redu. Ukoliko je kontaminiran, može doći do infekcije. Ali je činjenica da recimo u našoj zemlji i inače u drugim zemljama, nerazvijenim, kako ih krstimo, daleko manja incidenca ove oboljenja izazvanih kojim, što je epidemiološki paradoks. Obično vezujemo za nerazvijene zemlje. Ako stavimo malu vodu bikarbon sodu, to ja redovno radim, pa kao tad ćemo bolje oprati povrće. Pa ne znam koliko soda bikarbona deluje, ali so, sirće i tako dalje može da smanji rizik. Ali ovo nije nelogično što ste rekli, da razvijene zemlje to imaju, zato što one imaju vrlo razvijene industrije, prehrambene, mesne, farmaceutske. I manje stavljaju sirćete u salatu. 75%... Da. Jel mogu ja nešto da kažem? Ne, pa nije. Ne. Sada nismo čuli Maju sve. Potvrdite mi, doktore, ovo, ali ona mi ništa ne veruje. Znači, u svetu 75% antibiotika se proizvodi radi stoke, a ne radi ljudi. 85% biljne hrane se proizvodi ne za ishranu ljudi, nego za ishranu stoke. Jel to sam u pravu? To korištenje antibiotika u proizvodnji da bi se dobio što veći prinos je i doveo do problema vezanih sa rezistencijom. U Americi 70% pilića ima rak. To ne znam. Zamisli samo situaciju. Znamo da ono put do muškog srca ide preko stomaka. I zamisli, ja sad pozovem nekog dečka na večeru i onda stavim papriku, svežu, paradajz. Šta će prvo da pomisli? Ispričam vic na tu temu. Dakle, muži i žena dođu u restoran i ona naručuje i kaže ovako, za mene ćete jagnjetinu, kajmak, sve to za mog muža, zelenu salatu i malo šargarepice. Onda za glavno jelo meni ćete, ne znam, ono lazanje, sve to njemu, donesite opet malo salate i ovaj sad kelner kaže, izvinite gospođu, nije mi jasno kako to tako sva ta fina velika jela za vas, a za vašeg muža salate, pa kaže, pa kada vodi ljubav ko zec, nek jede ko zec. Ostaviš stvarno da ima ešerihije coli u krastavcima i u povrću, ostaće da živi na semenkama. I ne znam kako ćeš dalje, ali dobro. Kokos, banana, slobodno. Nikola, pored toga što si stvarno idol mladih, pretpostavljam tebi vide. Idol mladih, hvala. I dobro izgledaš, pretpostavljam da sam vodiš računa u ishrani. Također si otac dva maloletna deteta i također si jedno vreme... Razvole vrate. Ne mogu razumjeti. I si mogu, ali ne mogu zvanići. I također si se bavio, imao si izlet u gostiteljstvo. Držao si jedan restoran. Kako si kontrolisao namirnice koje si davao nama, tvojim gostima, da jedemo? Pa ne mogu ja da kontrolišem, zato što ja nisam stručno lice za tu stvar. Postoje, kada kupuješ neku robu ili namirnicu za restoran, ona mora proći
neku kontrolu, ne znam, ako je iz plastenika, salata, la la la, onda oni imaju neki svoj sertifikat da njima neka redovna inspekcija to proverava, tako isto i sa mesom, tako isto i sa svim ostalim stvarima. I onda nekako ti kao ugostitelj, pošto ti realno ne prodaješ robu, ti prodaješ samo, jel, ovaj... Kreaciju. Pa ne, da, nego uslugu, što se kaže. Onda prosto si nekako i ti malo obezbeđan za, ne daj Bože, ako neko pojede neki ne loš krastavac, ovaj, da si ti krastavac kupio, da je pisalo da ga je proverio neki institut. A kad klincima spremaš, koliko detaljno, mislim se... A znaš kako, ja sam... Zvaniš ga sad kad si čuo ovo za Šerifiju. Moja supruga je ovaj, skroz na majinoj strani, a ja ovako nekako malo kao ti sad, to kao, ajde, malo ipak slaninica tu i tamo, duvan čvarak neće zubi da im otpadnu od toga, ali u principu klinci sami po sebi vole da jedu povrće i voće, što je za mene potpuno šokantno. Svaki liti zelene salate, detaljno. Pa dobro, moraš da opereš. Mislim, tu priče nema. Ti prosto i kada daješ klincima ili kada nekom prodaješ uslugu hrane, ja pošto sam stajao iza toga kao svojim imenom i prezimenom i brkovima, ovaj, onda sam se trudio da ta stvar bude koliko kao što bi sebi davao. Naravno da je tu jako važno. Jesi bio u Australiji? Jesam. Jesi tamo vidio restorane Bring Your Own, gde ovaj, nemaju licencu za piće, pa onda doneseš svoju flašu, onda kelner to fino otvori sve. Ja sam smislila restoran Bring Your Own Food, doneseš svoju klopu, ja samo tanjira i muziku. Da, mi peremo vaše sudove. To je genijal. Ajo, odlično je. Svi su roditelji uglavnom sad bili zabrinuti kada su čuli ovo. Da li si se zabrinuo za bakteriju, da uopšte detetu daš bilo šta da jede? Ja sam u jednom trenutku rekla, Bože, šta da joj dam da jede kad je ovako? Slažem se, zašto kad dobiješ decu malo... Poludiš. Pa da, dosta poludiš. Pogotovo što su to, što Nataša je to rekla, to su ti naslovi, gotovo je, adio, bilo je lepo svirati s vama. Znaš, ono, Titanic, non stop je kraj sveta, svinjski grip, ptiči, leptiri, mislim, sve je zapravo... krpelji, znaš, ono... Sve životinje. Da, i možeš živjeti tako u tom strahu. To je dosta nezgodno. I onda si ceo dan, nemoj, stani, pazi, dalje, šta si jeo, šta ti je ovo. Ali mislim da se tu propušta jedna ovaj, stvar, a to je život prosto. Džungla je puna lepota, ali opasnosti. Samo ako razumemo neke probleme, evo ovakve divne emisije kao što je vaša i tako dalje, mislim da će onda ljudi ovaj, da mislim... Bez samo panike, to je ono na autostoperskom vodiču. E, samo zato... Samo još jedno kratko pitanje, doktore. Rekli ste da se ponašamo normalno, da ne paničimo, nema razloga. I druga vrlo važna stvar. Ešerihija koli postoji u raznim vidovima. Kad neko dobije dijagnozu da ima ešerihiju koli, a mnogo ljudi je ima, da... Ona je normalno u našim crevima, mislim, i to su te ešerihije koje apsolutno pomažu. Da ne brkaju lončiće ljudi sa ovim. Nema potrebe. Jedino neki proliv sa eventualno krvavim stolicama je znak za obavezno javljanje lekaru. Čuli ste, nema mesta panici. Ajde, da. Uglavnom su nam roditelji govorili jedi voće i povrće i... Mi to i volimo, jel? Ali u posljednje vreme kao da nam svi kažu nemojte jesti voće i povrće. Ja sam rešila da odemo na pijacu i da onako oči u oči se pogledam sa poljoprivrednicima i preprodavcima da ih pitam da li ima mesta panici. Pogledajte ovaj prilog. Recite vi meni, imamo mi razloga da se plašimo zbog ove Escherichia coli? Ne, potrebno. Stvarno? Ne. A kako cijela Evropa se plaši, kažu smrtonosno? Pa i mi još nismo ušli u Evropu. Ja, na primjer, imam malo dete i meni je sad stvarno panika da kupujem bilo šta od povrća. Ništa, to je sve sa juga Srbije dole proizvod. Šta to znači? Da je... Čisto, nije tretirano nikakvim sredstvima, čista hrana, vidite, nema crta. Znači, ja ostajem kao da pojedem i da ne operem. Nemaš slovno, ja. Nemojte me nositi na duši. U tako lepu curu nikak. Daleko bilo. Jel vi vodite računa o higijeni? Da, zato slobodno može, samo malo da ga opereš i da jedeš kao jabuka, zlato. Mada nešto je odlično. Nije prskano uopšte? Nije, zlato, i krastavci i ovo, to nije ništa prskano. Vi redovno perete ruke sve kod vas kod ljudi? Normalno, zlato, kako da ne, zlato, vidi. Mora, dušo. Koliko sam ja primetila, samo ovde vi na pijaci imate. Upravo tako, to nije roba iz Španije, iz Portugalije, kao što ima gospoda. I cene su mnogo jeftinije u odnosu na moju cenu, međutim. Ja stojim iza toga da to je organsko, biološki ispravno i potpuno zdravo za ishranu. A je li koristite pesticide i ta čuda? Ne, ne.
Niko od ovih ovdje ili samo ne vi? Ma to određeno, bakarni kreć, šta ja znam, znači plavi kamen, to od plemenjače posle kiše. To nije štetno? Da, to nikakva kreć nije vinovala, zašto sam, inače ništa. A recite mi, je li prskano ovo vaše povrće? Ne. Ja smem malom detetu da dam to bez problema da jedem. Smeto, slavno ja. Verovali ili ne, prolazeći pijacom, vidjeli smo ovo čudo prirode. Dakle, vidite u zelenu ogradu, iza je pijaca gdje se prodaje voće i povrće, za koje smo čuli da je izuzetno zdravo, sve se to čisto odgaja, a ovdje se nalazi deponija smeća. Ono što je vaša sreća je da ne možete da osjetite ovaj divan miris koji ja trenutno osjećam. Nadam se da će oni koji su zaduženi za ovo hitno uraditi nešto po ovom pitanju, jer stvarno... Dosta smo u panici zbog ove šerihe koliko se najavljuje da nam stiže iz Evrope, a i da nam ne stiže, mislim da odavde opušteno može da stigne, samo preko zelene ovde. Šta reći, a ne zaplakati posle ovoga? Što reći, Maja, juče su čistili Srbiju. I sve su to doneli. Šta ti kažeš? Pa nemam pojma, ovo je stvarno. Pa ne, naš pitaš čoveka koji sad to kao nešto sadi sve, ali... To je sve sistemsko, to si ti Maja možda dobro načelo. To je sve jedno sistemsko pitanje. To sad nije pitanje kao da li ćeš ti, hoćeš ti, nećeš ti. To je rat organskog i neorganskog. Da, i sad prosto naravno da imaš veći prinos kada staviš plavi kamen, ono nešto ti ne jedu, ti bube, vamo, namo. Nije to čovjek džaba smislio. Sad, koje to posljedice proizilaze iz takvog tretmana, evo sad stižu polako na naplatu. Ima neki seljak u Kragujevcu kad je bila epidemija ove salmonele pre par godina i rekao što divlja povrće iz septičke jame, čovječe, sve ima tako. Milina jedna. A ti posle jedi presno. Pa dobro, ja ne jedem iz Kragujevca. Voliš i neoprano. Uvek kada dođemo na pijacu, fascinira nas šarenilo, prirodni oblici, sjaj, voća i povrća. Da li je na pijaci baš sve što je zeleno i sve što nazivamo povrćem ispravno i zdravo? Pitaćemo sada našeg sljedećeg gosta, načelnika Fitosanitarne inspekcije za bezbednost hrane, gospodina Slobodana Vladića. Izvolite. Po prvi napada. U Irinin prilog smo vidjeli fantastičan prizor. Trešnje ovolike, pravilnog oblika, fantastično povrće, fantastično voće. Sve izgleda stvarno kao sa razglednice. Kako mi možemo uopšte da prepoznamo šta je ono što je prskano, šta je ono što nije? Izvinite, moram sad da dam ovu trešnju koju sam dobila na poklon, nisam smela da pojedem. Toliko je savršeno izgledala. Nešto je savršeno izgledala, nego kao o neopranu smeš i nisam smela do kraja zbog svega ovoga. Šta vi sad kažete? Svi proizvodi koji se nalaze na zelenoj pijaci su ispitani i potvrđene da su bezbedni. To znači da su s aspekta zdravstvene ispravnosti, mikrobiologije, sadržaja pesticida u onim dozvoljenim granicama i da ih slobodno može stanovništvo konzumirati. Ali moramo da operemo, naravno, jel da? Da, to je već bilo malo pre spomenuto. To je jedna od nekih najnormalnijih stvari koje treba... Znači ti na pijaci kažu probaj, probaj, slobodno. Pa dobro, ne bih ulazio u to. To je već marketing, da. Ali ne brine mene u istinu ova dugačka latinska ešerihija. Pobedili smo i gore stvari, a doktor Lazić nas je umirio i hvala mu na tome. Ali ono što mi brine nisu ni svetske zavere farmakologije, ni rat protiv, ne znam, siromašnog čovečanstva, već etika i standardi ljudi koji uzgajaju povrće. Molim vas, čime prskaju oni voće i povrće kad moraju da izgledaju kao oni koji ulaze u nasi, u one komore sa opasnim virusima? Imaćemo, evo, pogledajte, ko su ovi ljudi, šta oni koriste slobodno. Zašto je ovako obučan ako radi nešto normalno? Da, ja se uvijek zabrinem, ako, ja razumem da mora da postoje, to su agrotehničke mere, i znam da postoji period, naučila sam da se zove karenca, od trenutka kada je nešto prskano do kada je bezbedno. Ali znam da i verovatno nas gledaju. Postoje ljudi koji imaju leje za kućnu upotrebu i leje za prodaju, što je, mislim, nešto što je zaista pitanje ličnog morala. I kako ja sada, kao neko ko ide redovno na pijac, da zna da je to ono vreme koje je prošlo da je dovoljno i da nije prskano za prodaju, dakle, mnogo više nego što je potrebno. Pa vidite, novi zakon o bezbednosti hrane, to je hroni zakon o ovoj Srbiji koji se tiče pitanja bezbednosti hrane, ali i zaštite potrošača i zdravlja ljudi i životinja.
on postoje na osnovu na nekoliko principa. Jedan od principa je odgovornost subjekta u poslovanju hranom. Svaki subjekt u poslovanju hranom, bilo da je proizvođač, bilo da je trgovac, to je prometnik, dužni su da isprate sve faze proizvodnje prometa. A zašto onda to rade? Zašto proizvode posebno za prodaju, a posebno, imaju neki razlog, a posebno za kuću? Pa možda kako ko, ne verujem da to radi. Ali se slažete da ima takve stvari? Ali ste čuli da neko tako radi? Ja znam. Najviše mogu da govorim sa aspekta kontrole prilikom uvoza tih proizvoda. I u stranstvu postoje određeni proizvođači. E sad, ti proizvođači naravno svoje proizvode plasiraju na tržište naše zemlje. A sa sigurnošću vam mogu reći da je rizik od takvih proizvoda, znači to nekog sredstva kojim se tretira neki proizvod pre stavljanja u promet, u dozvoljenim granicama, znači po pitanju sadržaja metala takođe, pa i kvaliteta. Kad se tiče kvaliteta, treba spomenuti i deklarisanje proizvoda. To ste otprilike i u jednom delu vaših pitanja pomenuli. Potrebno je da ne budemo lenji, da budemo pažljivi, da svaku tu deklaraciju pažljivo pročitamo, jer ćemo tu naći osim podatka kako se zove taj proizvod, a to znamo, preko roka upotreba, u stvari godine, berbi roka upotreba, ako pričamo o svežem voću i povrću, doći do podatka, na primjer, za citruse, da li je kora limuna konkretno dozvoljena za upotrebu ili nije. Ali mi onda govorimo samo o uvezenom voću i povrću. Šta znamo o pijačnom onom? Ja znam samo kako se zove proizvođač, što mu piše na tablici, onoj na tezgi. Znam da je to obavezno. Ali stvarno ne znam čime je prsko i da li je to. Pa naše inspekcijske službe, znači inspekcije Ministarstva poljoprivrede, trgovine, šumarstva i vodoprivrede, redovno kontrolišu na zelenim pijacama, tako što tako i u ovoj situaciji ove aktualne šerihije, osim redovne kontrole na samim graničnim prelazima, postoji i bila je jedna kontrola u većim gradovima Srbije, gde su obiđene zelene pijace, kvantaške pijace i nije utvrđeno da ima prisustvo šerihije. Nikola, čuli smo da biraš vrlo pažljivo ove i povrće, voće svoje dečici, ali ovo je sada nezabilozno pitanje. Pošto si se sada pokazuje kao veliki ugostitelj, zanima me kako si i šta si spremao velikoj holivudskoj zvijezdi Anđelini Jolie kada si snimao film sa njom, jesi je prazio? Ona ne jede, Marija. Ne, ja sam nisam bio ja zadužen za tu stvar, ali postao je catering i kao, evo, sad o Maja što je pričala, i tamo ima ono ponuda je prilično široka od ovih. Ja to nisam ni znao, ima neki vege. To je to. I imaju ovi vegetarijanci, oni mu dođu kao neki biseksualci. E, tako. Da, oni kao, može ovo jaja, možda ne. I ima kao mi ovo totalne ono, bižuterija, kao ajde mi ono polime. I ja, koliko sam primetio, ona, mislim, ona vodi račun. Inače, to u Americi velika, to Anđelina raw je food, sve whole food. Ja mislim da je ona baš, ne mogu se kunem, majko, znam da oni isto jedu stalo ono bobice, te neke, sve to znači, kao sveže, Anđelina sveže, sveže, kao sveže, sveže, ništa, kuve, ništa, to. I ima puno... I ličimo nas da, jel da? Imate li noge? Da, ima taj neki, iskreno. I to se, ali recimo Branko Đurić, moj kolega, on je kao ceo život jeo meso normalno i onda je on isto... Nije to normalno. Pa mislim, normalno, tako je živeo, valjda živeo u Bosni. Mali, ti si tako živeo. Onda ga je rat i život potera u Sloveniju i onda je on pun sa tih priča isto to, kao koliko se povrća, voća troši za stoku, koliko za ovamo, za onamo. I to ima nečeg, valjda kako, ne znam, ljudi... Pa nauče nešto, da. Pa ne, valjda, znaš, kad prestaneš da razmišljaš da ti je glava na ramenima, onda kao sledeće da su svi tvoji sad živi, pa kao aha, dobro, onda kao ne pada ništa na glavu, i onda sledeće to kao čeka šta ja to jedem zapravo, jer mi to svaki dan... Dobro, ja slažem. Radim i onda kao ta se neka svesta to razmišlja. Ne, mislim da treba naći balans u svemu i da treba unositi sve, pomalo. Da. Sve? Pa pogleda u Mariju. Pomalo, ali ne mrdu. Sa strahom pogleda u Mariju. Stvarno imam problem sa time. Mislim da bismo robovali kada bismo se prežavali onog jelovnika. To je jedina sloboda. Ali nema jedine univerzalne istine. Kako da detetu ne napravim pileću supicu koja važi za prirodni antibiotik?
Hoćeš da ti kažem da 75% piletine ima leukemiju. Jo, Majo! A kad ih skuvaš više, više. A da su modifikovana, to je super. Onda možeš ostatka večere koristiš ko noćno svetlo za čitanje knjiga. Molim vas, samo još jednu stvar kratko. Mi se sve ovde kao šalimo, a zvali smo vas vrlo ozbiljno. Je li vi nama možete kažete da se mi ništa ne sekiramo i da jedemo ispravne stvari sa pijaca? Zagrlite je, molim vas. Nemoj kad me zagrle, ja se rasplačem. Sa sigurnošću mogu reći to. Mogu da vas držim za reč, mi svi? Ne samo za reč, nego... Da. Sa pijace koje smo gledali u toku večerašnje emisije, videli ste da samo jedan od nekih 20 poljoprivrednika organski uzgaja hranu. Večeras ću vam predstaviti gospodina Branka Čičića, koji je predsednik fonda Organska Srbija. Dobroveče, Branko. Dobroveče, dobroveče. Organski gajena hrana je nešto potpuno drugačije od onoga što mi, tako reći, svakodnevno kupujemo i što jedemo. Koja je razlika i šta je bolje? Pa, organska hrana je proizvod organskog načina gajanja hrane. Tehnički, organska hrana se proizvodi bez upotrebe pesticida, to znači bez upotrebe herbicida, insekticida, fungicida, isto tako bez upotrebe mineralnog đubriva. Hrana koja je tim načinom proizvedena zove se organska hrana. Da li je mnogo skuplja, to me zanima? Skuplja jeste... U zapadnoj Evropi to je negde od 10 do 30% je razlika. U Sjedinjenim državama čak još i do 2 do 3 puta. Kod nas, pošto je sreća, potražnja veća nego ponuda, takođe je cena malo viša, ali sa brojem proizvođača koji ulaze, a ulaze u sve većem broju, cena organske hrane će doći na jedan normalan nivo kao što je to u zapadnoj Evropi. Dobili smo bezbroj informacija o ovoj novoj ešerihiji. Jedna je čak bila da je pronađena u klici pasulja i to negde na nekoj plantaži gde se organski gaji hrana. Pa su onda to porekli. Sad kome verovati? Da li je to moguće uopšte da se tako desilo? Ešeriha je moguće u bilo kom sistemu proizvodnje. To nema veze da li je konvencionalni ili organski. A da li je neki komercijalni rat ili šta je ovo? Da, to recite, bravo. To je suština. To radi je suština. Se, radi se... Nemačka je jedna vrlo ozbiljna država i kada zvaničnici Nemačke države prvo kažu da je ešerihija nastala u španskom krastavcu bez ikakvog dokaza, a zatim su prisiljeni da to opovrgnu, zato jer to niko nije dokazao, i nanesu štetu od 170 miliona španskoj poljoprivredi, onda to ne može biti slučajno. Kada sutradan kažu ne, nije Španija bila u pitanju, sad je to negde na severu Nemačke neko je gajio pasulj, pa je tu bila neka klica nađena... Klice pasulja. U frižideru, pa je to verovatno uzrok zareze. Pa onda za dan dva kažu, ne, nije to uzrok. Onda su to strahovito teški udarci. S jedne strane za državu Španiju i njen sistem poljoprivrede, a s druge strane za ceo organski sektor. I radi se o ratu između konvencionalne i organske. I posebno o ratu između GMO hrane i organske. Znate, pre 30 godina Kissinger je rekao, danas ko poseduje naftu vlada svetom. Sutra ko bude kontrolisao proizvodnju hrana, vlada će svetom. Dakle. To je cela priča. Dakle. Večera, zaista, hvala. Irina, jesu oni krastavci i one paprike što smo u studiju imali od vas? To su sa te plantaže, da. Ja u životu lepše nešto nisam jela, slađe. Ja sam sa Majom ručala po prvi put u životu sveže paprike, samo to. Ono prilogu što ste videli da ja mašem, to je bila paprika. To sam ja donela iz Barajeva juče od jednog divnog gospodina gde ste me vi vodili. Fantastično, sve sam jela nekako. Moram sad da kažem, niste malo prevideli Majin pogled kad sam rekla i ti si nekad jela meso, pogled ubice, kao mrzi me najviše na svetu. Kako možeš tako da kažeš?
priznajem da sam bila zla. Ja priznajem da sam jela dobra. Ja hoću da mi kažete način kako ići prema sebi si zla. Ali ne mogu da zamislim da jedem ništa što nije kuvano, pečeno, da ne jedem apsolutno... Aj, stavi ruku na ringlu da viš kako je ruci tvoje. Pa ne, ima mali navike, znaš. Ima mali navike ukusa. Ti si došli iz Amerike, potvrdi. Nova saznanja stižu. Pre 20 godina su vegetarijanci nama bili ko sektaši. A sada su potpuno, svaki dan se to razvija. A možda će za 30 godina reći vegetarijanci, to ništa ne nego se reći mesožderi. Ne pristajem na jedno. Ostalo je samo da nam kaže. Nema univerzalne istine. Tragamo za svojim ravnotežama. Ali ono za čim ja mnogo više tragam, to su standardi. Ajde da manemo zen budizam, da idemo u samoposlugu i da vidimo šta potrošač kad dođe u samoposlugu ili na pijac može da očekuje. Ja sam još uvek u tim prizemnim vodama, jer brinemo porodici i kao što ste vi rekli. A zanima me, mi imamo svog čoveka na sceni, a to je gospodin Goran Popović, predsjednik nacionalne organizacije potrošača, koji će nam reći koliko preko sutra stupa na snagu jedna odredba koja je već neko vreme u zakonu, prosto su proizvođači imali vremena da se prilagode, to je čuveni HASAP, neko čudno ime. Šta znači to, gospodine Popović? Ako mogu pre toga prvo nešto da pomenem, u prilogu koji je bio sa pijace postoji prevara. Ta organska proizvodnja nije organska proizvodnja, jer po zakonu onaj ko proizvodi organsku proizvodnju ne može prodavati u blizini komercijalne proizvodnje. Tako da je on vas ubeđivao da je to organski. On je pokazao sertifikat. On mora da bude kažen. Ne može da prodaje na tom mestu. Gospoda mora da ga kazni odmah. Znači, na takvom mestu, u blizini druge proizvodnje, odnosno konvencionalne proizvodnje... A zašto je to zabranjeno? Mora na posebno... Ne, znači, ne može. Na tom mestu ne može da prodaje. Jer može da kontaminira svoje. Mora da postoji posebno mesto gde se prodaje organska proizvodnja. Da, postoji sektor u američkim hipermarketima gde se prodaje samo organska hrana. To znaju i pijačne uprave. A gde je to u Beogradu u Srbiji? Njima je samo bitno da daju tezgu. Samo je to bitno. A gde se prodaje organska hrana u Srbiji? Nema je. Imate u zdravim hrani, imate i na pijacama i prostorima koji su to uređeni. Znači, može na pijaci, ali u delu koji nije u blizini komercijalne proizvodnje. Ja se izvinjam, samo jedno. Znači, ne mogu organska i neorganska jedna pored druge, a može deponija odmah pored. Ne može jedna pored druge. Znači, ne može jedna pored druge da stoji kao ni deponija. Govorimo o slovu zakona, tako? Znači, govorimo o standardu, propisu. Mi uvek imamo dobre zakone, samo ih ne poštujemo. Govorimo o tim standardima i tom čuvenom zakonu bezbednosti hrane. Da mi malo tu razjasnimo. HASAP je sistem upravljanja. HASAP ne određuje kvalitet. Znači, imali su proizvođači, trgovci i ugostitelji dve godine vremena da usaglaše svoje poslovanje. Kod ugostitelja je to možda interesantno naglasiti da treba da poštuju standarde HASAP-a. Ne možete vi očekivati od nekog malog ugostitelja da uvede HASAP koji košta par hiljada eura. Ali može da poštuje standarde HASAP-a i dovede principe dobre higijenske prakse. Samo da povesimo, izvinjam se, gospodine, HASAP, većina, verovatno, ljudi nema pojma šta to znači. To znači da se određuje krizne tačke u proizvodnji. Krizne tačke u onom delu, evo, ako ugostiteljstvo u pitanju, ili u proizvodnji. Ajde da se vratimo na proizvodnju, recimo, povrća i voća, o tome smo negde. Znači, to je smanjivanje rizika, jel? Tu je procena rizika i određivanje kriznih tačaka i opasnih tačaka gde može doći do kontaminacije i zaraze. Odnosno, da se vama, kao HASAP, garantuje zdravstveno bezbedna hrana, a niko ne garantuje i kvalitetnu hranu. U tome treba napraviti razlika. U tome se to pojavljuje. A potom se saglasa sa gospodarom iz organske proizvodnje da ovaj jedan tihi rat ili blagi rat koji se dešava. Kada su pitanje kontrole takvih proizvoda, oni koji dolaze kod nas i oni koji se nalaze kod nas, e, to je sad ono drugo pitanje. I koliko su sad naši trgovci i proizvođači spremni da poštuju HASAP-e? Ima tu i dosta prevara, da kažem i tu jednu priču. Jednostavno, vi znate da govorimo o mesu. Prvo pitanje je bilo o mesu, koliko klanica ima. Imate preko 1000 klanica u Srbiji. Od toga svega njih 90-ak imaju HASAP uveden. Od toga 5 imaju dozvolu za izvoz. Ajde da govorimo o voću i povrću, to mi je sad važnije. Neka pusti čoveka. Ne, nema problem sa pustanjem, nego nekako jasno mi je kako se utvrđuje ispravnost mesa, to čini mi se lakše. Ali kako utvrđujem da li je tikvica preterano prskana? E, tu je najveći problem. To je ono što mi smo zagovornici kod nacionalne organizacije već godinama. Tražimo registraciju domaćinstava, tražimo da u poljoprivrednoj apoteci ne može svako da kupi. Ne može ono vašu rečenicu, ovo je za mene, ovo je za pijacu. Ne može neko da kupi tarot, anžil, dual ili bilo koje sredstvo od tih pesticida, herbicida i da samovoljno i proizvoljno sipa koliko god hoće.
Ne može, jednostavno, on mora da ima knjigu, mora da postoji evidencija, mora da dođe inspekcija koja će ga prekontrolisati. Znači, ne može, ja njemu prodam 5 litara nečega i da zaradim kao poljoprivredna apoteka. Ne, na tu količinu zemlje, odnosno na tu površinu zemlje, ja mogu samo da dam 100 grama ili 20 grama, ne više od toga. Za nešto što i pitanje za koju, i pitanje za koju sortu, za koju tu biljku. Znači, ne idu sva sredstva. Ceo lanac mora da radi u pravcu poštovanja standarda. Znači, mi moramo da uredimo i taj deo, i oko poljoprivrednih apoteka, oko registracije domaćinstva. Nije to nama da mi najurimo babe i dede sa pijaca i oni koji su došli da prodaju nešto. Ali da oni budu dovoljno naučeni, edukovani, obrazovani, kako i na koji način mogu da proizvedu. A ne da prokleto dobro znaju neki šta je za pijaca, šta je za meni kući, za moju porodicu. Postavljam da ćete ostati u prvim redovima odbrane prava potrošača i zakona koji je opet ispravno postavljen, samo ga treba poštariti. Vidite, to je nama zadatak. Mi smo prošle godine sa poljoprivrednom inspekcijom radili preko 300 artikala na zelenim pijacama. Svega smo 4 naši najispravna. Da malo mi umirimo naše građanstvo. Da ne bude to katastrofično. Nije baš to toliko strašno. Mnogo je opasnija ta priča koju ste vi spomenuli malo pre, karenca, vreme, kad ste nešto prskali pa kad možda ga iznesete. Pa ako su ljudi se malo edukovali, proizvođači, to je za nas jako dobro. Ali imati one kojima je profit jedina zarada. E sad, problem je, postaje se pitanje koliko inspektora ima i koliko država u ovom trenutku može da izvede sredstava za te ozbiljnije kontrole. Jer nije samo kontrola. Jel može država? U ovom trenutku da. Dovoljno. I ja moram nešto vas pitati da me učiš. Znači, mi kad nešto kupimo, znamo šta ćemo s tim da radimo kod kuće, neko je, ima više poverenja, neko manje. Kad dođemo u neki javni objekat, restoran, hotel, ide sezona, ko to kontroliše? Šta se tamo sprema? Također inspekcijske službe, a rekoh, osnovno je kod tog zakona o bezbednosti hrane ta odgovornost. Treba prepoznati taj princip, tu odgovornost. Ili da ne kažem savest i tog subjekta u poslovanju hranom. Znači, očekuje se da će se rizik smanjiti na minimum i da će taj proizvod koji se pripreme u restoranu biti siguran i da ćete vi biti sigurni prosto. Da ostanemo na tome. Da ostanemo na tome. Da, imaš poverenje, Nikola. Ja sam imao poverenje kad sam ja radio. Zaista smo se, i to jeste ta savest. I zaista, mislim, kad radiš sa hranom, ne možeš da se igraš s time kakav god da je profite. Sad ne znam. To je, jeste pitanje savesti. A to je svesti, pitanje svesti, pitanje razumevanja i pitanje sistema, da sistem sam funkcioniše, da kontroliše stvari. Ja od povrća nemam nameru da odustanem. Da, pa vi devojke, posle ove priče, ne, ali povrća ne. Ali mislim, ja moram samo da nagovestim. Dok sam bila trudna, apsolutno nisam mogla da jede meso. Pre i posle, da, u trudnoći, ne nikako. I verovatno organizam mi je nešto govorio. Ali gvožđe mi je pao, na primjer. Troje dece, možda je zbog toga. Maja, da, ti si možda trudna. Ja ću sad dobijem nekoga na ovog časa. Znači, jeste da su mi skratili suknju, zato mi je porastao jezik. Mi ćemo da pričamo. Zahvaljujem se, skratila suknju. Zahvaljujem se Nikoli Đuričku i Slobodanu Vladiću na strpljenju koju su pokazali u razgovoru sa nas. Te žene. Aplauzu napred za naših omiljenih 5 za ovu nedelju. Na broju 5 ove nedelje nalazi se glumac Nikola Simić. Jedan veliki aplauz. 40 godina bube u uhu, to je ušlo u Guinnessovu knjigu rekorda. Znači, imaju i London i Pariz svoje predstave koje traju decenijama, ali Nikola je od prvog dana tu bio, to je bila diplomska predstava Ljuše Ristića, da vas podsjetim, još uvek traje i trajaće, nadamo se još. Eto, Nikola Simić. Bravo. Na četvrtom mestu ove nedelje je Elvis Presley. Možda si iznenađen, ali pre nekoliko dana pročitam ja da je Alice Cooper izjavio da jednom prilikom, družići se sa Elvisom, gledao njegov arsenal oružja i jednom trenutku pomislio kako bi bilo super da ubije Elvisa, jer će tako ući u legendu i u istoriju, naravno. Ali tu Elvis skočio na njega, oborio ga i spasio sam sebe u stvari. Tako, eto, još jednog dokaza da je Elvis kralj živ. Da, kako da? Kralj živ! Kralj živ! Na trećem mestu naše top liste ove nedelje je Andrej Pejč. Andrej Pejč je ušao na top listu najlepših žena sveta, šta god ako mislio.
Od svih muškaraca na ovom svetu izabrala si... On je trenutno jedan od najuspešnijih modela u svetu. I muški muški žene. I vrlo se igraju sa njim. On je vilinsko biće, androgeno, potpuno takvih u mitologiji bilo kad je sveta i veća. Neku prelaznu listu muškaraca. Ali vrlo uspešan i zaslužuje da se nađe ovo šta god ko on je. Uspešan stoji da zarađuje novac, stoji, ali kao da ga stavim na listu muškarčina nikada u svom životu. Ovo lista naša muškarčina. Ovo muškarčino. Ovo lista muškara. Na, dobro. Dobro, sledeće. Drugo. Šalila sam se, da. Na drugom mestu neko ko je stvarno muškarac. Gordon Sumner, Sting. E, pa to mi je šta reći, blago onima koji su ga danas upoznale u studiju prve. Ja, jeste. Vegetarijanac. Nego šta je bio i slobodno dete Summer Hill-a. Zašto? Prvo zato što kako zri mu i muzika, prošao je sve dobre faze. Drugo što je umesto celog sprata, ne znam kakvih zahteva, tražio samo jednu udobnu fotelju i jednu biljku u saksiji. I treće, zato što je Beograđanin po opredeljenju. Recimo, kada je prošli put bio u Beogradu, ostao je jedan dan duže, bio u jednom studiju, čak prespavao tamo da to niko nije znao. Dakle, čovek voli da dođe ovde i super je. Jednog meni jedan bio dovoljen. Nije, tako da se na prvom mestu naše top liste nalaze vaterpolisti iz Partizana. Novi klubski prvaci Evrope. Visoka pozicija za najbolji momke trenutno u Srbiji. Ja kad zvezdaši kažu bravo momci, onda je to... I baš celu reprezentaciju. A najdalje od liste je Gabriel Mendigutija. Ko je? Ne znate ko je. Čitale ste novine. To je onaj, ima 21 godinu, devojku od 19, znači vrlo mladi ljudi. Bili su na nekom strelištu, pucali su iz vazdušne puške, ona je bila mnogo bolja od njega. On se iznervirao i kao je hteo se našali, stao pred nju i rekao, pucaj u mene, pucaj mi u srcu, ona žena pucala. To je bolesno, to je skroz bolesno. Pogodila ga u srce, prirodna neka anomalija urođena, neki krvni sud mu ide nešto ukrivo, ga je spasla, spasla mu život i on je i dalje sa njom. On je ostao s njom u vezi. On je čeka da ga stvarno upuca. To je ljubav. Kakva ljubav, to je ljubav. Šta se radi s 35 i 40? Ako da živi. Kako je krenuo? U svakom slučaju, oružje je svakako mnogo opasnije od povrća. Evo i Alice Cooper nam je to dokazao malo prije iz Prisli. Zato predlažemo da se ne odričete salata. Ide sezona divnog povrća. Nećemo se ni mi odreći. Bićemo zdravi i lepi. Vidimo se. Muzika.